banka. Misli valjda. Budi ozbiljan, bre. Ja, budi malo profesionalan. Ti si sad, bre, tatu majstor. Majstor, šta je odradio? Jebem ni ga usta. A vidi prst. Vidi prsten ga. Otkud meni prste? Kad si mi ovo radio dok sam spavao, jebem mi. Sve sterilno ovdje u ovoj sobi, to nema se brini ništa. Sterilan ja. Mać. Šta njušiš tu, jebem ti sunce u pičku? A? Malo da spustimo ovako, a? Kako je krvavo, beži u pičku, mati. Šta je krvavo? Šta je krvavo, bre? Zajebam tebe. Samo ti mene zajebaš sve vreme, a vidi nešto ti se preznojio. Record. Snimili ga. Kao Bogorodica. Viš mogu bi na drugu stranu da mi radiš neku ikonu, brate, nešto. A? Bi mogo, a? Mogu bi nešto. Dobro je. Biš, biš. Beži, beži. Šta gledaš, ajde beži.